Pozdrav ljudi, evo vratili smo se, išli smo do centra dole Zaklopače, nismo uspjeli da nađemo hranu za piliće, nema nigde, ja ne znam, ne razumem ovo selo, a ovde nigde nema da se kupi u Grockoj, isto kad smo bili tražili u nekoliko poljoprivrednih apoteka, ovde u poljoprivrednoj apoteci u Zaklopači, oni kao da ne znam šta, ništa ne prodaju, samo par semena imaju i sve otrove moguće prodaju. Tu sam se razočarala, znači ovo je selo ljudi, znači nije mi jasno kako niko, svi imaju kokoške, ali šta da se radi, svi imaju kola pa mogu da odu negde dalje da kupe hranu za kokoške. Sada sam smislila, ne znam šta ću da uradim, uzeću samleću sočiva i imam kukuruzno brašno, to što sam kupila za danas. Da im dam, to je sočivo je protein, samo mora da se samelje da mogu da ga kljuckaju i da im to dam da mogu nekako da prežive. Tako da ništa nismo stigli sad da uradimo, treba danas, znači da uzem, mnogo je vruće, 30 stepeni je napolju, treba da uzem da isitnim ovu zemlju, znači ovo mora da se isitni da bi moglo da se posadi. Luk ćemo da posadimo, još nešto ćemo, vidjet ćemo šta ćemo. Vidite kako je krupno, znači to mora dobro da se isitni. Ali krenulo je da puca ovo vrelo vreme. Znači 30 stepeni danas, kažu prognoza, kaže 27, jeste malo sutra. Crkli smo dok smo došli. Evo ga, kameni malo odmara. Kako si preživeo put? Ekstra, dobro. Evo, tako da malo smo tu da seli da se odmorimo. Šta da vam kažem, ljudi? Leo je dobro. Evo ga. Gde si? Nisi pojao hranu. Ne može ni da jede koliko mu je vruće. Jel' tako? Jel' tako, barabo, jedna mala? Ko tamo mjauče? Ajde vidimo ko je na prozoru. Ko mjauče? Jupi? Jesi ti? A Beli? Gde si, Belisimo? Dođi. Evo su ovi na prozoru. Pravi kerefeke. Gde ste vas dvoje? Gde ste vas dvoje, mačkenzi? Evo ga, Belisimo, Belisimo. Dođi da te mazim. Dođi. Dođi. Ojti. Dođi. Dođi, tebe ljudi vole da vide. Tu je. Tu je Belisimo moj lepi. Kako sam sav blesav. Mjau, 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 ajde da jedeš, ajde doći, vodim te da jedeš, ajde, ajde sa mnom, moram da ga odvedem, dođi, ajde, dođi da jedeš, dođi, ajde, ajde, ja ti sipala, dođi, ajde, dođi ovde, evo on dođe i moram da ga mazim i onda kad ga izmazim onda on jede, ajde. Ajde, klopi. Tu ti je klopa. Tu ti je klopa, pa klopi. Eto ga. Ništa, evo da ja pređem malo ovde da sednem. Mi smo opet u škripcu. Znači, danas imamo, znači za danas i sutra još da proživim. Dobili smo jednu donaciju, znači malu. Znači za danas i sutra, sutra moram da vidim da nabavim tu hranu za piliće, verovatno ćemo ići ili u Vrčin ili u Grocku, opet nemam pojma. 1000 dinara moram za to da odvojim i ostaje nam 1500 dinara, a to nije dovoljno, naravno treba da preživimo do 27. Tako da, pošto YouTube kad pusti novac treba prođe određeno vreme, a pošto mi je blokiran račun, pokazala sam vam ono, imam one izvršitelje, treba nekoliko dana da prođe da ga odblokiraju. Znači tamo ponedeljak tek 27. ćemo moći da podignemo neki novac. Tako da vas molim ko može da nam pomogne da nam pošaljete neke donacije, da izdržimo, znači da izdržimo do 27. Ali šta da se radi, opet nas je tako zadesilo. I uvek imate ispod svakog videa, imate sve podatke, moje, broj telefona, sve, pa ko može da nam pomogne da izdržimo još dalje
Jel, eto, vidite šta se dešava, uvek nešto se desi. Ovde mi je pauk napravio paučinu, sad ću da ga prekinem, da prođem, da imamo kako je paradajz. Paradajz je, znači, dobar, drži se. Malo su požuteli listići, ne znam zašto, da li je to zbog vlage zemljišta ili šta je u pitanju, ne znam, ali ovde gore vidim da izlaze novi, tako da je dobar. Šta da se radi, tako je kako je. Ovde se brzo, jako brzo suši zemlja. Tamo suncokret još nije niko, treba to ohoho dok nikne. A ovde imamo, znači vidite koliki je paškanat, baš je veliki. Evo ga jedan mali skakavac ovde, vidite ga. Mali skako. Evo vidite, a ovde je pauk napravio mrežicu. Tako da to je to. A ovo neko crveno cveće malo raste ovde. Vidite koliki je cvetić. Ja volim te male cvetiće. Da vidimo kako je kupus. Drži se, nešto ga je pojelo. Vidite, nešto ga je pojelo. To moram da uzem pepela. Evo i ovde. Pogledajte, nešto ga jede, neke bubice, mada one tamo, kupuščići su dobri. Tako da neki će verovatno preživeti. Vidjet ćemo. Ne znam šta da kažem. Tako da eto, ovde je pakleno vruće, ja ne mogu da vam opišem koja je vrućina. Grašak je sve veći i veći, dobro se drži. Tako da ono. Evo ga mačak, leo, toliko je vruće da ni leo više ne laje na mačka. Staje cico s macos, imaš mrava tu, čekaj. Da ti skinem mrava. Ti si moj cico s macos. Jesi klopo? Jesi klopo, jeli srećo? Klopaj mi nešto. Moramo da smislimo kako za piliće da napravim hranu da jedu nešto. Imaju za danas, ali nemaju za sutra. Tako da vidjet ćemo šta ćemo sutra. Nemamo ni mi više. Znači, totalna dubioza. Ne znam kako, mora da se snađemo nešto. Ovde nema ništa, ovo i ne dođi. Znači, meni je to neverovatno da oni na selu nemaju za kokoške hranu. Znači, selo, imamo poljoprivrednu apoteku u selu i da oni nemaju hranu za kokoške. A svi, svaka peta kuća ima kokoške. Ono, nemaju svi, ne znam, možda neki se stide, neki neće da drže kokoške. Ovi ne drže životinje, samo pse, da laju, na lancima su svi psi. Znači, i to je to. Nema ništa drugo. Tako da, eto, ljudi, ja vas molim, ko može, znači, da nam pomogne, da izdržimo do tog 27. Trebaju nam donacije, neke manje donacije, pošaljite nam nešto da izdržimo do 27. Jer nemamo više ništa, ostali smo na 1.500 dinara, a 1.000 dinara moram da dam da nađemo to, kako se zove, za koke, jer pilići moraju da jedu. Ja sam ih uzela pod svoju odgovornost, znači prvo su oni na prvom mestu, pa onda mi. Prvo oni, Mace i Leo, i onda mi. Tako da, eto, ništa, ljubim vas, pa se vidimo večeras u live-u. Pozdrav!